kad je reč o damama i o cveću, cveće je siguran pogodak, ono ide se na keca 100%, na siguricu. Tako je, ako ne očekuju nešto više. Možda parfem. Uz cveće bi bilo dobro parfem, pa onda se zasladi u neki slad. Sve zavisi od očekivanja. Znaš, tako očekujem. Ne, tako je. Dobro jutro i dobro nam došli. Očekuje nas, bit će kasnije ponovo uključenje za dame, sada otvorimo jednu temu i pozivam vas, dakle, sada u ovom trenutku da spram teme za jedno 15 minuta ćemo otvoriti ponovo telefone za direktno telefonsko uključenje, 10-15 minuta. Tema je više nego aktuelna, u studiju je stručnjak i čovek, ne verujem da u Nišu iko bolje poznaje vodotokove i odbranu od poplava, bujica, podzemnih voda, od Slobodana Markovića, direktora erozije. Kako ste vi dočekali, gospodine Markoviću, sve ove vesti koje smo imali minulih dana od izlivanja Južne Morave tamo kod Ražnja, odnosno Trubarevca, do podzemnih voda u Novom selu, klizišta u Malošištu, klizišta u Kneselu, Novo selo, takođe podzemne vode. Kako ste vi dočekali te vesti? Pa niš, znate šta, to je očekivano. Posle onih snegova, kad je sneg stvarno napadao u kratkom periodu, nije ga bilo cele zime, i onda je naglo počeo da se topi uz kišu i baš otopljenje, ono bilo je 6, 7, 8, 9 stepeni, to je stvarno ovako idealni su uslovi za brzo topljenje snega i još ako kiša doda na to, eto nam belaja. Znači, to je u ovo doba godine stvarno očekivano, tako da nije ovo ništa, ni posebno, ni ništa, nego smo mi, da li smo postali razmaženi, mi svake godine isto pričamo. A kako to svake godine? Stvarno mi nije jasno. Ovo, 2012. godine, da, kada su bila velike poplave. 14. je velike. 14. i 12. smo imali ili 14. Ali 14. je bile ogromne državne poplave. Evo, to je 4 godine, mi od 2014. tako je. Stalno pričamo o tome šta treba, kako treba i nikako da dopravimo stvar do kraja. Ne, nismo još uvek na početku. Ne, nismo mi počeli nešto da radimo ozbiljno, pa sad kao mi da priđemo k kraju. Ne, mi ništa nismo. Ajde da počnemo odakle god hoćete da počnemo. Ako hoćete da počnemo 9. maj ili Novo selo ove vode. 2014. godine to je bio pakao dole. Ništa sad nije manji, nit veći, isto. Šta je se uradilo? Ništa. Znači, tad smo samo konstatovali da kanalizacija nije dovršena, ona što je išla, da je neko uložio velike pare i ostavio jedan deo nezavršen. Da su kanali zatrpani, da je gradsko poljoprivredno zemljište prevedeno u gradsko građevinsko zemljište, tako su ljudi dobijali dozvole za kući. Tako da, znači... Da li to znači da nije ispoštovana reč stručnjaka, da na tom mestu ne može bezbedno da se gradi? Ajmo prvo to. Pa nije ispoštovano nikakve reč stručnjaka, ništa nije... Pa i tada isto ja sam bio u štabu za vanredne situacije. I kao, ajmo, šta može da se radi? Ništa ne može da se uradi. Nije se to sviđalo tadašnjem gradonačelniku, normalno moji odgovori nisu. Ja kažem, kad može? Ja kažem, letos, jula, avgusta, dobro, nađe drugu ekipu, ono isto mu to kaže. E, dobro, vidjet ćemo nešto, umire ljude, uradit će se tu neki kanali, skupit ćemo mi, prebacivat ćemo neku vodu, pumpe, dovešćemo struju koja je bila tada odsečena, pumpe su postojale u Fripaku, ove godine isto to. Znači, to možda očekujemo ne svake godine, to možda očekujemo 2-3 puta godišnje. A da li je rešenje angažovanje pumpi za odvodnjavanje, za usisavanje i premeštanje te vode sa ovog mesta na neko drugo mesto? Da li je pumpa rešenje? Ma nije. Trajno, ne? Znate kako? Ma nije, ne. Znate što ne može? Pumpe rade po jednom, u takvim uslovima, to odvodnjavanje takvih površina. Pumpe rade samo po jednom principu. Kanali, kanalčići mora da dovedu vodu dokle će, da ne kažem ovo, recipijenta, odakle će pumpa da ju hvati za prebacivanje. A u ovom slučaju vi ne postoji mogućnost da dovedete tu vodu, to je ogromna površina, ogromno ogledalo vodeno. Ne postoji mogućnost da dovedete svu vodu gde pumpa može da radi. Pumpa postoji jaka, ima pumpa koja može da... Ali ona privremeno rešava stvar, kako se zaključuje. Ma ne može privremeno, ona rešava trajno stvar, ali kad bi kanalići doveli vodu, kad bi voda se... Recimo, postoji pumpa i kod nas koja može, recimo, bazen da izbaci za 20 minuta.
Ali bazen je već, ima količinu vode da izbaci. Ne možete vi da se igrate sa kupom. Razumem, u kontinuitetu da izlači vodu. Kanali, nešto mora da dovodi, da dovede vodu odakle će pumpa da preuzme. Ne možete vi da postavite 100 pumpi na 100 mesta i onda gde, po kom sistemu, kolika dužina creva, gde da to. Znači, voda mora da se svede do jedno. U Titovo vreme, kad je to rađeno, to je bio, znači, to je proglašeno u to vreme, znači, podvodno i za odvodnjavanje. Zemljište za odvodnjavanje je poljoprivredno, a neko sad stambeno i ne možda ga odvodnjavamo. Ali su postojali kanali koji su dovodili vodu do recipijenta, a odatle pumpe izbacivali. A šta je sad, šta se desilo sa tim kanalima koji su... Zatrpali ljudi, kupovali placeve, pravili kuće, kanale normalno zatrpali. Sad to ne funkcioniše, tu je problem. I koliko je to veliki posao, objektivno onako? Vi to radite, ali tako u eroziji? Radimo, ali tu, pazite, svako ko misli da to može da uradi preko noći, taj laže narod. Ili laže ili ne zna. Znači... To treba da se napravi jedna ozbiljna studija šta sad uraditi sa tim. Znači, prvo treba jedan dobar snimak, znači sa terena, da li će to biti geodetski ili ne znam kakav, da se vide mogućnosti kako napraviti, kako kanalisati to sve. Da li će kanali, ne mora kanali da idu sad nadzemni, možda idu i podzemni. I podzemni su mogući kanali. Tako je, znači mi sakupljamo vodu i vodimo nekim cevima da dovedemo do negde, odakle pumpa može to sve da prebaci. E sad, veliki je to posao, znači tamo ima to jedno 50 kuća, ali je površina velika, nije samo tu gde su kuće, nego tu vodu treba uhvatiti negde. Znate kako? Da se ne zavaravamo, pa oni misle kao to voda pala pa došla od nekud iz neke reke i ovo ono. Nije. To je takav teren. To je blaga kosina. Nije baš ni blaga, ali jeste jedna padina gde sva voda, sav sneg i sve otapanje, voda upija to. Najverovatnije, treba se uraditi geotehnika. Neki sloj je glineni ispod i voda, kako dolazi niz padinu, ona ide tim glinenim slojem, ne može više da propada. Glina je zaštitni sloj ko najlon, shvatate? I ona dođe, kad dođe na ravno, pod pritiskom od ozgo kako dolazi, ona mora da izađe. To su podzemne vode koje izlaze. Znači, to treba uhvatiti. Znači, problem je ta glina koja, što kažete, pa nije problem, ona je ta, propušta. Pa, tako, pa jeste, ali ona nije ona problem. Ona je tu, ona ne može da se odstrani. Ona je sastavni deo tla. Hajmo da utečemo malo te ljude. Znači, postoji rešenje i moglo bi za jednu sezonu da se... Preko leta može. Preko sad leta. Ništa, sad ništa. Sve što obećavaju ništa, sad nek se stegnu i evo, nek pokušaju... Da veruju, sad je napravljena, mislim, jedna ozbiljna ekipa, jedan naš inženjer u toj ekipi koji svaki dan idu ovo ono, ne mogu mnogo da im pomognu, ali da iznađu rešenje, da vide gde su kritične tačke sad da bi mogli da delamo... Da se proceni gde je to najkritičnije, gde bi mogli ti kanali podzemni da budu najširi. Tako je, da delamo, da radimo da preko leta. Da se napravi jedna sada ozbiljna studija, procena, praktično. Studija i projekat jedan mora da se napravi, da. I to uopšte neće biti jeftino. I ja predlažem da grad ozbiljno razmisli o tome i ako ne može da to isfinansira, da mu to bude jedan projekat, jer mnogo projekata ima iz ovih Evropska banka za obnovu razvoj, Svetska banka, ovo ono. Jug samo projekte nema, shvatate? Projekte su iskoristili Beograd i Vojvodina. Mi smo radili za Svetsku banku Gabrovačku reku, pa sam bio u kontaktu s njima. Oni kažu, vi samo nemate projekte. E sad, ne vredi nama, mozak tako radi na jugu. Silne stručnjake, pune kabinete, pune kancelarije Markoviću. Radnika, gde su projektanti? Ne stručnjaci, ovo je politika što vam pričam. Znači, nama nismo mi džabe kao jug je siromašni. Pa siromašni je glave. Znači, ne razmišljamo dobro. Oni tamo Vojvođani, da vidite kako su to drčni. Ja sad sam bio na nekoliko sastanka kod njih. Nema, oni sve očerupaju što može. Pa onda Beograd i sad. Ali ima i pametnih ljudi ovi iz, recimo, tih banaka i tih korporacija. Oni kažu, ne, ne, ne možete vi sve pare da uzmete. Jedan deo će da ostane za jug. I onda dođu i kažu u Leskovcu. Dajte vi projekat, evo, mi imamo 2 miliona evra za nešto. Ovi kažu, pa mi nemamo projekta. Pa kako nemamo? Kako vam damo pare? Vi nama dajte, a mi će da uradimo. To ne postoji u svetu, to nigde ne postoji. Znači, vi morate kad iznesete jedan projekat i oni kad pogledaju, zna se šta se radi, koliko to košta, zašto i sve tako. Dođu ovde isto. Znači, to može, to se konkuriše, para ima za jug, ali mi nemamo projekte. Kad nekom sad pomeneš, ajmo da uradimo neki projekat. A vi te pomenete na sastanku, na razgovorima. Koliko to košta? Da, koliko to košta? Kao neke sitne pare. Koliko košta? Pa evo to košta recimo 200.000 dinara.
Mislim, to je ništa, to nema ni 2000 evra. Da bi uzali, recimo, 200.000 evra da bi dobili džabe, oh, ne, te pare nema. I tako, mi ovde sitničarimo na 100 dinara, na 200 dinara, a pronalaze nam 200 miliona, 300 miliona i to je to. Ili 2 miliona, ko što rekao ste. 4-5-0-7-0-3, otvaramo telefone za direktna telefonska uključenja. Tema više nego aktuelna, poplave, klizišta, podzemne vode, nekako iz Novog Sela i te utehe da bi jednim planom, jednim ozbiljnim projektom koji bi radili stručnjaci i finansiranje mogao da se reši problem. Da idemo u tom pravcu. Da li, evo sada da zaokružimo priču, da li proglašavanje vanredne situacije na teritoriji opštine Palilula, nešto o čemu se govorilo, može nekako da reši problem? Šta vi vidite, šta bi to moglo da znači? Ajde prvo da ovaj termin vanredna situacija, da kažemo šta je to i zašto se on proglašava i kad se proglašava. Ništa on ne znači. On, vanredna situacija se proglasi samo da ne bi imale smetnje prilikom odrađivanja nekog većeg posla. Znate šta? Kad se proglasi vanredna situacija, ne može više neko da kaže nemoj da prođete kroz moje dvorište, da mi gazite dvorište, da mi kopate dvorište, da bi tamo ugasili požar ili reku. Zbog toga se proglašava. Znači, da, i dok traje vanredna situacija, nekad je i namerno drže malo više da bi završili posao do kraja. Znači, u vanrednoj situaciji nije bitno šta će vi da štetite. Neko će to nadoknaditi, ali u momentu ne možete da zaustavite. Državni interes, odnosno sveopšti interes, ima prioritet, ili tako? Ali u ovom slučaju ništa. U ovom slučaju nemoguće uraditi tehnički, znači, vanredna situacija. Ajmo da čujemo ko je sa nama na direktnoj telefonskoj liniji. Halo, izvolite. Dobro jutro, Batožiko, pozdrav tebi. Dobro jutro, izvolite, Saša. Prvo da čestitam damama, nećete da se ljutite današnji dan. A, normalno, lepo je to što čestite. Prvo zdravlje, a sve ostalo. Tako je. Onda bih hteo vašeg gosta da podržim da je u potpunosti u pravu. To je isto, Žiko, ono što sam ja pokušao juče da objasnim. Znači, sve može da se uradi, ako se hoće. A mi čekamo kad bude poplava i onda mesec dana pričamo. Uradit ćemo, uradit ćemo. Eto, čovjek lepo kaže, dođe leto, a leti, pa škarimo se. Ama srpska, balkanska posla. Svaka čast, gospodinu, podržavam ga u svakom pogledu. Kakva je situacija u Medoševcu, to me zanima. Za sad je normalno, mislim, nije se povukla voda skroz, ali se povukla od obale sigurno jedno 15 metra, od bedema, mislim. Tako da je tu do visine dokle je kej pravljen. Evo sad ću da postavim pitanje Slobodanu Markoviću koje ste vi juče postavili. Gospodin Markoviću, Saša je primetio da je jedna obala, jedan bedem niži od drugog bedema, je to ima logike? Hvala vam, Saša, oslobodimo telefon za sljedećeg gledoca. Pa normalno da ima. Znate kako, voda u krivini to se zove nadvišenje. Znači, u svakoj krivini konkavi mora da se nadvisi bedem. Znači, voda, jer ona sa svojom silinom. Recimo, ne znam da ste pogledali sad kakva je išla Nišava i to je, pazite, to je jedna trećina od projektovanog stanja. I u krivini voda tom silinom kad naleti, ona podiže normalno nivo. I tako je u konkavi uvek krivina, mora da bude veća, to se zove nadvišenje. Završen posao u Medoševcu, li si još radi? Pa ne znam šta, nisam ja nešto bio u toku, mene su eliminisali tu, u stvari sve su eliminisali i dobio Štrabak je dobio, koji normalno nema ni jednog čoveka, ništa, to sve naši ljudi rade, dušu im uzeše na svađe i nešto. Ali najvjerojatnije će da završe oni to i... I tako, dobro, objasnili ste nam to, da li ima logike, u toku su radovi, završio se, čujem sledeće pitanje. Halo, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro, slušamo vas pažljivo. Teo sam samo gospodina da pitam, zovem iz Gabrova, Tomislav. Tomislav, izvolite, pitajte slobodno. Imamo jedno blizu tu klizište, pre nekoliko godina je podkliznulo, a reka je se dosta ukopala, pa nas interesuje... Kom da se obratimo da nam pomognu, jer kuće nam pucaju. Tu peše s kuće koje su počele da pucaju kako je klizište ovo krenulo. Da niste vi pravili, Tomislave, pitam čisto ovako, kuće u nekoj zoni reke, koliko ste udaljeni od tog potoka koji se podkopava? Pa Gabrovačka reka je to. Gabrovačka, koliko ste daleko udaljeni od Gabrovačke reke? Pa ima 50 metra, ali to je počelo kako je ovo klizište jedno... 10 metara je možda i 20 od naše kuće. Klizište koje se pojavilo pre 5-6 godine. Od tada je počelo da popustaju kuće. Dobro. Ili je se dosta reka ukopala i zemlja je krenula prema reku. I kom, samo bih teo gospodina da pitam, kom treba da se sad prve obratimo da bi se to ako može
za, na primjer, godinu, jel, za 6-7 meseca letos, nekako reka sanirala. Hvala Tomislav, evo odgovora. Evo iz prve ruke, sad je najbolji moment za javljanje, pošto evo klizišta rade u Malošištu, pa onda svi se nešto podignu na noge i podignu svest svoju. Na štabu za vanredne situacije u Nišu, znači kod njih odite, to je gradska kuća, da oni poslaće ekipu da pogleda da vide koliko je to sad urgentno. Ako to nije urgentno, onda Uprava za poljoprivredu i razvoj sela, oni se bave vodotocima drugog reda na teritoriji grada Niša. Oni su u konzulatu bivšem grčkom tamo na Keju. Znači, kod njih odete, poslaće ekipu. Ima logike ovo što pričate, ako se korito produbilo, znači dublje korito, izazivamo klizište. Izazivamo. Znači, moralo bi da se radi, postoje tu razni načini, ali najprostiji je napraviti neku pregradu, stabilizovati, podići nivo korita, to se lako radi pregradama i pragovima i možda neki gabionski zid, da, tako da ne verujem da je to mnogo kritično, jer po glasu vidim, oni to vide da malo radi, ali može, to može da se radi. Normalno, čim bude lepo vreme, adresa je Uprava za poljoprivredu i razvoj sela, sve sam vam rekao, odite, poslaće ekipu. Može sledeće pitanje, gospodine Markoviću. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, Žiko, Aca, Kamber. Drago mi, Aco, pitanje brzo, kratko, jasno. Najpre pozdrav svim damama, a tako posebno je mojim angropometovkama i malčankama, da ne idemo dalje. Da li se, Žiko, sećaš kad su bile bare pre nego što smo mi počeli da gradimo hladnjaču u Međurovu? Angropromet je napravio hladnjač u Međurovu. Kako da se ne sećam? Da li su tu bile bare? Kako da svih bara? Rođen sam na Bubnju. Kao deca smo odlazili tamo. Sećam se bara i prema od železničke stanice na tamo i starog korita Nišave. Upravo tako. A da li Bane Jovanović, koji se udaru grudi ili nije bitno ko, da je on najveći stručnjak i sve uradio, zašto nije najpre napravljena ova kanalizacija, odvod vode, pa tek onda industrijska zona betone ili podići jedan stepenik, dva, i ljudi koji su kuće tamo pravili morali su da podignu bar 2-3 stepenika, a ne da im vode ulazi sada. To su podzemne vode, to su ove poplavi, 300 čuda. Samo me to interesuje. Treba najpre stručno, što kaže vaš, koji nema bolji za regulaciju vode i tako dalje, da ga neko posluša i da sluša kako treba da se radi. Hvala lepo. Dolazimo do onog pitanja koliko se struka sluša. I to je ovo. Sećate se vi, Markoviću, tih bara. Ma kako ne? Pa čekajte, to sam malo pre rekao. Ako je neko iskanalisao to, neko je nije iskanalisao džabe, nego iskanalisao je bare, da isuši te bare. I to zbog poljoprivrednog zemljišta. Zbog poljoprivrednog, ne stavljeno. A ne stavljeno ga, stavljeno je, to bi trebalo se podigne na nivo IH još. Predlažem da pređemo na mail. Milutin Bogdanović nam je poslao fotografije i pita vas. Sad ćemo da vidimo fotografije. Kaže, molim vas, pitajte gosta koji je zadužen za čišćenje ovakvih nanosa kao kod mosta, kod grčke ambasade. A i ovo je tu. To je grčka ambasada. Jest. Ajmo Milutinu da odgovorimo. Znamo li? Ne, ovo je... Biće očišćeno, ne može u ovim uslovima. Može, ali vrlo teško i rizično, ali ovaj most nije kritičan. Ovo je jak most i on sve ovo može da izdrži. To padne voda, to će da očistimo, lako neko će da da nalog da se to radi. Sad ne zna se, podeljeno je, ne zna se čiji su mostovi. Ranije je to Srbija vode davala nalog ili dava nalog ili je to rađeno, a onda kažu pa ne, most nije u funkciji reke, mi smo za reke, a most je u funkciji puta. Zna. A ovi kažu pa ne, ali most je na reci i tako. Vrežinski je kritičan most. Ovo što smo videli ovoj. Ovo nije znači rizičan. Ovo ne. Ovo je most pravi, most, jak most, ne možemo ništa ovo. A Vrežinski koje na onim stubićima? A Vrežinski koje na stubićima, mi smo ga očistili, pazite, na neko insistiranje nas i još nekih, ajde ne kažem slučajno, ali pre 2-3 meseca te je prošlo. Da je to ostalo što je bilo, ja garantujem da bi most pao.
Sad sam gledao pre neki dan kad baš najkritičnije bilo. Bio sam tamo, bio sam i do Saite i ono bio poplavljen i njemu je kuća odmah tu. Ja, podrum pun vode i samo na jednom stubu ima to je zakačeno, znači voda je prošla. Prošla i zakačila na jedan. A ono je bilo začepljeno sve. Znači, i video, ja sam, kad sam tad došao, bio je još jedan metar zazora između vodenog ogledala i mosta. Da je ono ostalo, voda bi išla preko mosta. Jer ona ne bi imala gde. I normalno poplavila bi još više nego što sad plavi, ali bi išla preko mosta od ozgo. Najkritičniji je gospodin Marković u Malošištu. Iznenada, prvi put. Kažu, nikad nije bilo ni indicije da možda se javi klizište. Tuga neviđena, gledamo kuće renovirane, nove fasade, ljudi se opremili, spremili, a onda, kaže, kao grom iz vedra neba pogodilo ih ovo klizište. Ljudi se hvataju za glave, plaču, kukaju, evo, gledamo kadrove. Ovo je trajna šteta, je li tako? Kad ovako popuca. Je li ima spas, mislim, teško da ima spasa za ovu kuću. Nema, ja sam mislio moj... A ovo je interesantna slika. Izvor u samoj sobi. I čovek se dosetio, razbio beton i odvodio odatle vodu. Ima li objašnjenja za sve te čudne pojave? Pa ima, pa ono što kaže normalno. Sva voda sa nekog brda. Pa kako funkcionišu arterski bunari i ostalo? To su neki pritisci koji posle izbace ovu vodu. Samo što je ovo nešto drugo. Znači, ta voda koja klizi niz neku kosu ravan, ona negde mora da izađe. Ovo je već Kneselo, prostite, samo. Evo je u Kneselu, nikad se nije javilo klizište, odvojila se zemlja. Na sreću, nije ugrozila kuća, ali i to je čudno. I što kažete, ono, s početka priče, možda ništa nije čudno za ovako, ali tu klizišta kao i Malošištu nije bilo. Pa šta ja znam, klizišta se uglavnom javljaju kad se naruši neka ravnoteža. Znači, to je osnova za klizišta. Ne pričam vam školski, to vam pričam rezonski, to i vi znali. Znači, kad opet se vraćamo na ono, neko potkopa, ako je reka ovo potkopala u Gavrovcu, i voda od ozdo postoji, svuda postoje propusni, polupropusni, nepropusni slojevi, to je glina, kad se napije ovaj gornji sloj vode i ta voda prođe kroz to, dođe do gline, glina je kolojem podmazana. Kad nateža ovo, više nema svoju težinu ta zemlja. Znači, nateža. Još ako je mi opteretimo nekim kućama i kućerima nam, a dole smo već stvorili uslov, nešto je podkopano. Normalno to je jedna kosa ravan, toko kad, evo, na ovako ravni da puste kliker, on želi da padne dole. Da, sad me zanima nešto da gledamo ove slike, gde su nastale te rupe, da li bi rešenje bilo, ti ljudi, to je njihovo zemljište, da li su livade, da li su njive, popunjavanje, zaravnavanje, ništa ne znači. Pa ne, ništa, džabe. To mora tako ostane. Ba nije, to mora da se uradi. Pazite, nismo mi izmislili klizišta, ni to samo kod nas kažu klizišta. Pa klizišta postoje i u Austriji, i u Nemačkoj, i Švajcarskoj, i svuda. I sad, ima klizišta koja su ogromnih razmera i to su veliki projekti, velike pare. Ali ja gledam kod nas, pođete do Beograda, pored autoputa, one kosine stalno negde klize. Udražnja pogotovo. Ma ima ih koliko hoćete i to su male. Znači, one izazvane nečim. Pošto meni je malo to iz struka, pa kad idem po inostranstvu, ja vidim stalno isto to pored puta. Ali svuda vidim gde su potencijalna klizišta i kako su oni to rešili. Oni to rešavaju u hodu i to vrlo jednostavno. Znači, kad rade autoput, oni odmah to rade. Ja nadam se da će na ovim našim koridorima da to bude urađeno. Znači, vide gde će da bude, gde je potencijalno klizište. Tu se radi sabiranje te vode, znači radi se lepa geotehnika, nađe se ima ili nema nepropusni sloj, a to je projektant još morao da predvidi da se uradi geotehnika, da vidi kakav je sastav zemljišta i do koje dubine može da se ide. I onda svuda su oni to uradili. Sakupe tu vodu, svedu u jednu kanaletu i ta voda ide. To su sve neki, ako vidite, negde sad možda rade, to su neki od kamena u profili. Znači, sakupi tu vodu, sve je dole. Da, vidio sam ja, već sam pričao u Gavrovcu kako je to rađeno. Veliko kamenje, manje kamenje, ovo ono šljunak, pesak, dobra kata. Da, u tri nivoa, pa se lagano spušta, odvodi. Ima još malo vremena, gospodine Markoviću, imamo vremena za još jedno pitanje uživo. Južna Morava, kod Đunisa. Čak bio zatvoren put, odbrana od poplava kada je reč o rekama, potocima bujičnim i tako dalje. Vi ste u eroziji eksperti za rešavanje tih problema.
Samo da me naju posao, je li tako? Ma tako je, ma ne, ovo je isto tačka koja svake godine, znači svake godine mi pričamo o Đuniški most i to, a to je znači jedna depresija i ova količina vode, koja tu možda nije bila više od 400 kubika u sekundi, a možda i više, malo, ali to je to, prelije se, ona nema gde i ona potopi levu stranu, to je ovaj put Vitkovac-Đunis i potopi onaj put kad se pređe taj Đuniški most od Svetog Romana prema Đunisu. I to je klasika svake godine. Šta treba uraditi? Treba uraditi nasip. Jer, pazite, nema para. Ove godine, prošle, ja sam još u 2017. Prošle godine je rađen jedan veliki zahvat, to je Vitkovac, znate da svake godine i tu bilo. Javio nam se već čovjek iz Vitkovca, kaže stanje redovno, čuveni deda Ranko, kaže stanje redovno, nema problema u Vitkovcu. Tako je, ali to je zatvorana kaseta, 16 km nasipa se radi, ja mislim da je pri kraju sad i oni su već i to obezbeđeni. Isto to treba uraditi. Nasip. Imamo vremena za još jedno pitanje. Halo, dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro, predstavite se, molim vas. Aleksandar Belotinac, ja sam zvao. Dragi mi Aleksandre, prijatelju, izvolite. Evo jedno pitanje. Zašto se postavljaju ljudi nestručni, ne znaju ništa, načelnik ili šta je taj za vanredne situacije? Pazite, doktor koji ne zna ništa. Pa postavite stručnjaka koji zna. Nemojmo da postavljamo po partijskoj liniji, mora da bude na tom mjestu. I evo zašto nam se to događa. Ja sam rekao, bio je projekat pre tri godine, posle ove 2014. kad je poplava u Belotinac. Napravljen je, kažu, projekat za deponiju, potok od deponije da ide. Od tog projekta nema ništa. Ljudi, voda ide od s ove strane, čovjek zna. Dole nema izlaza što je nekad bio, što je išao ispod podvođa u Novom Selu. Nema voda gdje da ide. I normalno sva voda od deponije, od ove strane, rekao sam, Belotinac, Gornje Međurovo, Bubanj Selo, to onda se lije pored polivade, po njive tamo i pritiže dole i mora da bude podzemna voda. Jer je zatvoren je izlaz koji je nekad išao unišavu. Ljudi, pa to je prosto i nemoguće, što je najprostije. Ali nemojmo da postavljamo više ljude koji ne znaju. Hvala Aleksandre, imamo malo vremena, ali smo u potpunosti razumeli. Belotinac takođe, Belotinac, ko što bi rekao da ne bude kao oni s RTS-a, Belotinac, Malošište, Malošište, Belotinac. Šta će mi tamo je bilo poplava i problema? Pa znate, lepo kaže čovjek, znate da deponija je rađena, onda je kanalisan, urađen je kanal koji će da odvodi vodu sa deponije. Čak ta voda, ja mislim da je to mnogo zagađena voda, ona prođe kroz svo đubrište, pa onda dođe do tog sabirnog potočića koji... I on je regulisan, donekle. Ali on ne ide nikuda, shvatate, terate jednu regulisanu reku i na kraju ništa. I na kraju nigde. Nigde. I na kraju pustite da se to razleva po polju. I to je taj problem, je li tako? Pa to je jedan isto od problema, to nigde nema isto u svetu. Potok, potok, potok. To bi se čudili. To bi se čudili svuda u svetu, laici, to bi se čudili u Džibutiju, a kamoli u nekoj ovako državi, daj da ne pocenjujemo. Gospodine Markoviću, evo, upravo je stigla posljednja vest. Zamenik gradonačelnika Miloš Banđur kaže da će biti aktivirane dve crpne stanice, jedna mala koja će izlačiti vodu iz ugroženih područja u naselju 9. maj. Kaže da je izdat nalog distribucije obezbedi struju do crpnih stanica. To se radi po nalogu stručnog tima i to su prve vere, a trajno rešenje će tek da se predloži. Rešenje smo i čuli kako je. Problem podzemne vode, kanalizacija, već znamo ugrošeno 50 kuća. Kako procenjujete, je li to rešenje o kojem smo govorili? Sada trenutno, bypass, je li tako? Pa jeste, ali to je mala uteha, samo od Boga da ne dolazi Nišava i Južna Morava, da vodostaj da se smiruje malo, jer da dođe do prirodnog odseđivanja, jer to je sve vrlo propusno zemljište i ta voda će vrlo brzo da ode. Neće to biti najveći problem. Najveći problem će biti što tamo nema kanalizacije, nema vodovoda. To ljudi se služe još bunarima i septičkim jamama. Prema tome, to sve što se izlilo, to se sad izlilo i septičke jame. Znači, sve je pod imenom. To je potencijalna zaraza. To je zaraza kakvu... To treba se baci akcenat na to. Kako tim ljudima pomoći kad se sve smiri i kad postane zemlja suva, koliko će ona biti zagađena
Ja sam gledao 2014. godine, kada se slegne zemlja, onda ide vojska sa cisternama, sa nekim rastvorima. Dezinfekciju, dezinsekciju, može to da se uradi. Gospodine Markoviću, zahvaljujem na iscrpnim odgovorima, stručnom obrazlaganju i predlaganju. Bilo mi je drago ovom cvetom aranžmanu ovde, ovo je stvarno aranžman. Nema za vas cveće, nema za vas cveće. Ne, ne, svim damama, svim damama da čestitamo ovaj 8. mart. Žile, ti si me uhvatio na brzinu, ja svojoj ženi čestitao sa Bajle. Sa Bajle, i ja takođe. Ali evo sad svim damama koje nas gledaju, najvjerojatnije to niši okolina. Hvala, gospodin Markoviću. Vidimo se izveštaj Automoto Saveza Srbije, a potom i najvažnije vesti za ovaj 8. mart.